Dame i gospodo, večeras na sceni imamo čoveka koji je veći od svake svoje greške, jači od svakog mamurluka i tvrdoglaviji od svakog šanka. Aca Lukas. Ako ikada poželite da vidite kako izgleda Balkan u jednoj osobi, pogledajte njega. On je saobraćajna nesreća, hit pesma, porodična drama i novinski naslov, sve u jednom. On je jedini čovek koji može da izgubi 300.000 evra na kocki, da doživi saobraćajku, da se razvede i da istog meseca napuni arenu. Znači, normalan čovek bi se obesio posle jedne od tih stvari. Lukas, on samo kaže, ma brate, daj još jedan džek i zakazujemo sledeći koncert. Kažu da su mu pesme kafanske. Ljudi moji, njegove pesme nisu kafanske. To su zvanični himni MAP-a. Kafana na Balkanu? To nije pesma, to je zapisnik iz stanice. Bele ruže? To nisu ruže, to su bele linije na stolu posle ponoći. Svaka njegova numera zvuči kao dokazni materijal, a ljudi svejedno plaču dok pevaju. A glas? O glasu da vam pričam. Kažu da pevači treba da vežbaju, da čuvaju glas, da ne piju hladno i ne puše. Lukas radi sve obrnuto. Pije ledeno pivo, pali cigare jednu za drugom i opet zvuči kao motor na dizel, bruji, dimi, ali nikad ne staje. Njegov glas je kao turbina termoelektrane. Dok peva, pola publike se naježi, a druga polovina zove vatrogasce da provere instalacije. Sećate se kad je pao s bine tokom nastupa? Normalan čovek bi završio u bolnici, možda i mesec dana u krevetu. Lukas, on je nastavio da peva ležeći. To je jedini izvođač na svetu koji može da održi koncert u horizontalnom položaju. To nije pad, to je inovacija u estradi. Neko izmišlja nove svetlosne efekte, neko vatromet, a Lukas uvodi novi trend, koncert iz prizemlja. Njegov život je bukvalno miks realitija, krimi serije i horoskopa. Otvoriš novine i pročitaš pevač uhapšen zbog droge. I ne mora da piše ime, ti već znaš, Lukas, jer kad se radi o drogi to nije nikad Čola, nije Bajaga, nije Sergej Ćetković, nego uvek Lukas. On je bukvalno zaštitno lice za plenjene robe. I što je najluđe, on nikad ne pada do kraja. Svaki put kad misliš, sad je gotov, Lukas se vrati još jači. On je kao rakija, što je više prepećena, to jače udara. Njega skandal ne ruši, njega skandal reklamira. Dok drugi kriju svoje probleme, Lukas svoje pretvara u hitove. On bukvalno monetizuje greške. Kažu da kad je bio mlađi svirao je klavijature u grupi Viktorija. To je bio njegov najmirniji period. Sedi čovek u pozadini, svira i ćuti. Čim je stao samostalno na binu, Balkan nikad više nije bio isti. Jer Lukas nije samo pevač, on je fenomen, on nije muzičar, on je estradni tsunami. Njegova biografija zvuči kao da je pisao scenarista serije Porodično blago, posle 3 flaše rakije. Imaš sve, tuče, razvode, saobraćajke, kocku, drogu, arenu, Ameriku, pa opet kafanu. To nije život, to je repertoar krivičnog zakonika sa dodatkom harmonike. I sve to ne bi bilo toliko fascinantno da nije uvek iskren. Drugi pevači se prave fini, daju intervjue gde lažu da vukoro piju samo čaj i da nikad ne izlaze noću. Lukas, on izađe mrtav pijan i kaže, šta bre, svi pijemo. To je njegova filozofija, nema maski, nema foliranja, sve na 100, bukvalno i metaforično. I to je razlog što ga ljudi vole, jer u njemu vide sebe. Nije on nedodirljiva zvezda koja živi u dvorcu. On je lik koji je bio na istom šanku kao i ti, popio više nego ti, izgubio više nego ti i opet se smeje. On je dokaz da Balkan voli svoje antiheroje. Pa hajde da krenemo, dame i gospodo. Veče je tek počelo, a sa Lukasom nikad ne znaš. Možda će završiti kao spektakl, a možda kao policijski zapisnik. Ali jedno je sigurno, dosadno neće biti. A kafana, ljudi moji, kafana je za njega kao punionica za Teslu. Samo što Tesla puni baterije, a Lukas puni jetru. Kažu da on kad uđe u kafanu ne naručuje flašu, on naruči burence. Dok drugi naručuju po čašu vina, Lukas kaže, daj mi ono bure iza šanka, da ne idem 100 puta.
Ima ona priča da je jedne noći popio toliko da su ga morali unositi na binu, a on opet pevao. I ljudi plaču od emocija. Znači, čovek može da padne, da jedva stoji, ali pesma ide iz duše ili iz stomaka, svejedno. To je talenat. Njegova veza sa kockom, to je poseban nivo. Neko se kladi na tiket, neko na golove, a Lukas se kladi na sopstveni život. Izgubi 300.000 evra i hladno kaže, ma sutra imam tezgu, vratit ću. Brate, to nije čovek, to je hodajuća banka u minusu. Svaka njegova turneja je u stvari otplata duga. Publika misli da kupuje kartu da ga čuje, a zapravo svi zajedno finansiramo njegove žetone. A ljubavni život? To je sitkom sa beskonačnim sezonama. Svaka žena koja mu dođe zna da neće dugo trajati, ali opet ulazi u priču. Kao reality show, svi znaju kraj, ali žele da gledaju. Njegovi razvodi su toliko česti da bi mogao da ima karticu lojalnosti kod advokata. Svaki 5. razvod gratis. I uvek, posle svakog raskida izlazi novi album. Znači, njegova muza nije ljubav. Njegova muza je sudija za razvod braka. Dok drugi pišu pesme o ružama i leptirima, Lukas piše hitove inspirisan cenama alimentacije. To nije romantika, to je sudski trošak pretvoren u melodiju. A intervjui, ljude moje, to je posebna umetnost. Pitaju ga, Aco, kako se osjećaš posle svega? On kaže, odlično, živ sam. Pa naravno, kad je tvoj standard živ sam, sve preko toga je luksuz. Pitaju ga za drogu, on kaže, ma ne, to je bilo društveno. Ako je to društveno, onda je svaka njegova kafanska noć međunarodni samit hemijske industrije. Ali ajmo iskreno, Aca Lukas je brend. Njega ili voliš ili mrziš, ali ne možeš da ga ignorišeš. On je kao saobraćajna nesreća, ružno, strašno, ali svi stanu da gledaju. Nije uzor, ali jeste fenomen i baš to ga čini večnim. Njegovi koncerti su jedinstveni. Ljudi kupuju kartu znajući da postoji šansa da neće ni doći. I opet idu, jer ako dođe, spektakl, ako ne dođe, imaš priču za ceo život. To nije koncert, to je kocka. Odeš na Lukasa i igraš rulet. Crveno, pojavit će se, crno, neće. Ali u oba slučaja dobiješ nešto. Njegov glas je priča za sebe. Dok drugi pevači vežbaju tehnike, on vežba otpornost. U njegovom glasu se čuje viski, dim cigarete i 3 dana nespavanja. I baš zato ga ljudi vole, jer u njegovom glasu čuju sebe, čuju Balkan, čuju muku. To nije muzika, to je terapija. On je jedini čovek koji može da snimi hit, ode na sud, izađe iz sudnice i odmah održi nastup. To je multitasking na balkanski način. On ne razdvaja život i posao. Njegov posao je njegov život. I sve što proživi prenese na pesmu. Nema foliranja. On je sirov, brutalan i zato ga vole. I kad ga pitaš kako opstaje, on kaže, kafana me izleči. Mi idemo kod psihijatra, Lukas ide kod konobara. I očigledno radi, jer čovek i dalje stoji na nogama. Nekako. Zato, dame i gospodo, kad vam bude teško, setite se Lukasa. Ako on sa svim svojim dugovima, porocima i skandalima i dalje puni arene i živi kao car, onda i mi možemo da izguramo ponedeljak. On nije doktor nauka, ali je doktor Balkana. On je profesor za jetru, magistar kafane i doktorand u oblasti kako preživeti sve i opet pevati. I za kraj, dignimo čaše za čoveka koji nas uvek iznova podsjeća da Balkan nije Balkan bez drame, bez kafane i bez njega, za Acu Lukasa. Jer možda nije uzor, ali je definitivno institucija.